Te noći sam prijavio gosta koji nikada nije postojao. Sistem nije imao njegovo ime. Nije bilo naplate. Nije bilo ni jednog jedinog zapisa da je uopšte dobio sobu. Ali on je već satima bio unutra. Šetao je hodnicima hotela. Stajao ispred vrata soba u kojima su ljudi spavali i posmatrao me iz različitih uglova. A ja sam bio taj koji ga je pustio. Ali da krenem ja ovu priču od početka. Radio sam noćnu smenu na recepciji malog hotela na obodu grada. To nije bio nikakav veliki lanac. Više porodični hotel sa 3 sprata i 40 soba. Radnim danima je bilo prilično mirno. 10, možda 15 soba popunjeno. Moja smena je trajala od 22 do 6 ujutro. Ko nije radio noćne smene, ne zna kakva je to tišina. U početku prija. Posle nekog vremena počne da ti smeta. Svaki zvuk postane sumnjiv. Škripa instalacija, klik grejanja, zujanje frižidera iza pulta. Imaš previše vremena da razmišljaš. Te večeri sve je bilo rutinski. Nekoliko gostiju se vratilo oko 22:30 i dan je tražio dodatni peškir. Posle 23 časa hotel je utihnuo. Ulazna vrata se noću automatski zaključavaju, pa je svako ko bi došao morao da pozvoni na interfon. Ja bih pritisnuo dugme i pustio ga unutra. Negde oko 23 časa zazvonilo je. Pogledao sam kameru iznad vrata. Muškarac, srednjih 40-ih, visok, mršav, kačket, ranac preko ramena. Delovao je sasvim obično. Pustio sam ga unutra. Prišao je recepciji i rekao da mu treba soba za jednu noć. Glas mu je bio tih, skoro bez emocije. Rekao sam cenu. Klimnuo je glavom i izvadio karticu. Proveo sam je kroz aparat. Aparat je zvučao kao i svaki put kad transakcija prođe. Nisam imao razloga da posumnjam. Dao sam mu karticu za sobu 214 na drugom spratu. Tada je zastao. Zadržao je pogled na meni nekoliko sekundi duže nego što je to normalno. Ne onaj pogled zbunjenog gosta, nego prazan, kao da me procenjuje. Nije rekao ništa, samo je gledao. Zatim se okrenuo i krenuo ka liftu. Ništa konkretno nije delovalo opasno, ali sam ga zapamtio. Oko ponoći sam sedeo iza pulta i gledao nešto na telefonu. Podigao sam pogled i video njega. Bio je nazad na recepciji. Nije prišao meni, samo je prošao i seo na kauč, okrenut ka televizoru. A televizor je bio ugašen. Pomislio sam da možda ne može da spava. Dešava se. Ljudi siđu, prošetaju, uzmu piće. Ali prošlo je pola sata. On je i dalje sedeo u istom položaju. Nije koristio telefon, nije čitao, nije ni dremuckao. Samo je gledao pravo u crveni ekran. U jednom trenutku sam ustao da uzem vodu iz automata. Dok sam prelazio preko hodnika, osjetio sam kako okreće glavu i prati me pogledom. Nisam ga direktno pogledao, ali sam jasno osjećao njegove oči na sebi dok se nisam vratio iza recepcije. U stomaku mi se javio onaj neprijatan osjećaj. Oko 1 ujutru, iz dosade sam otvorio sistem rezervacija da proverim stanje. Soba 214 je bila označena kao prazna. Namrštio sam se. Bio sam siguran da sam prijavio pre sat vremena. Otvorio sam evidenciju prijava. Nije bilo njegovog imena. Otvorio sam listu transakcija. Nije bilo nikakve naplate. U tom trenutku sam se zbunio. Jasno se sjećam da sam provukao karticu. Čuo sam zvuk potvrde. Uzeo sam telefon i pozvao sobu 214. Zvonilo je 10 puta. Niko se nije javljao. Zatim sam provjerio evidenciju otključavanja sobe. Sistem beleži svako korištenje kartice. Ali nije bilo ni jednog ulaska te noći. To je značilo da nikada nije ni otišao u sobu. Pogledao sam kadelu sa kaučevima. I dalje je sedeo tamo. I dalje je gledao ugašeni televizor. U grudima mi se pojavio težak pritisnut osjećaj. Oko 1:30 sam ustao i prišao mu. Pitao sam da li je sve u redu.
Polako je okrenuo glavu ka meni, bez osmeha, bez grimase. Rekao je da ne može da spava i vratio pogled napred. Kada sam se vratio za pult, ruke su mi bile lagano znojave. Oko 2 ujutru primetio sam da ga više nema na kauču. Stomak mi se stegao. Pogledao sam po lobiju, nije ga bilo. Onda sam ga ugledao. Stajao je na kraju hodnika, kod toaleta, polusakriven u mraku, nepomičan. Gledao je u mom pravcu. Pravio sam se da radim na računaru, ali sam ga krajičkom oka pratio. Posle nekoliko minuta polako se vratio i ponovo seo na kauč, kao da se ništa nije desilo. Pozvao sam menadžerku i objasnio situaciju. Rekla mi je da ga samo pratim i da nazovem policiju ako uradi nešto čudno. Spustio sam slušalicu i pomislio da je meni ovo već dovoljno čudno. Pregledao sam kamere detaljno. Video sam ga kako šeta hodnikom na prvom spratu. Otišao je do kraja, stajao nekoliko minuta, pa bi se vratio. Kasnije je ušao u stepenište i ostao unutar 10 minuta. Nisam imao pojma šta radi. Svaki put kad bih podigao pogled sa monitora, bio bi na drugom mjestu. Kod lifta, kod automata, u mračnom uglu lobija. I uvijek je gledao. Oko 3:30 više nisam mogao da izdržim i pozvao sam policiju. Rekao sam da se u hotelu nalazi muškarac za kojeg verujem da nije gost. Rekli su da će poslati patrolu. Dok sam čekao, približio se recepciji i stajao je nekoliko metara od mene i samo gledao. Jedva sam disao. U jednom trenutku sam na kamerama video da stoji ispred vrata sobe na prvom spratu. Držao sam pogled zalepljen na monitor dok se polako vraćao u lobi. Prišao je recepciji, nagnuo se preko pulta i pitao je da li imamo hranu. Glas mu je bio tih i dubok, gotovo neprijatan. Rekao sam da su automati u ćošku. Blago se nasmiješio i dalje. U 4:10 stigla su 2 policajca. Pustio sam ih unutra i pokazao na njega. Sedeo je na kauču. Prišli su mu i tražili ličnu kartu. Razgovarali su nekoliko minuta i potom ga izveli napolje. Kasnije mi je jedan od policajaca rekao da taj čovjek nikada nije bio gost. Kartica koju mi je dao bila je ukradena. Nije imao rezervaciju. Samo je glubio da bi dobio pristup zgradi. Optužen je za neovlašten ulazak i korištenje ukradene kartice. Kada su otišli, ostao sam do kraja smene. Najgore od svega je bilo što je satima bio unutra, šetao hodnicima i stajao ispred soba drugih ljudi, posmatrao me iz različitih uglova, a nikada nije smeo tu da bude. I do dan danas ne znam šta mu je bio plan, ali sam siguran u jedno, nije bilo ništa dobro.